tam, tam, taram. Jedan to je kad si sam. Tam, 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 taram. Jedan to je kad si sam. Dva su ti i tvoj brat, prizemlje i prvi sprat. Dva su ti i tvoj brat, prizemlje i prvi sprat. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tvoja mama, brat i ti, to je 3, to je 3. Tvoja mama, brat i ti, to je 3, to je 3. 4 je, hajde shvati, kad se tata kući vrati. 4 je, hajde shvati, kad se tata kući vrati. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Petica je brojka laka, to je uz vas još i baka. Petica je brojka laka, to je uz vas još i baka. Kad je deka vaš gost čest, to je onda brojka 6. Kad je deka vaš gost čest, to je onda brojka 6. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. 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 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kad u sve njih kucu gledam, to je 7, to je 7. Kad u sve njih kucu gledam, to je 7, to je 7. Još i mače u gužvi toj, onda je to 8. broj. Još i mače u gužvi toj, onda je to 8. broj. Mi se ne bojimo, učimo da brojimo. Mi se ne bojimo.